prijatelji kanala, Gramno. Prsima Supreme Nexus, ovdje vaš omiljeni Legendary Arena, youtuber, omiljeni najbolji igrač u mojoj zgradi i challenger, igra koji ni u challengeru nije bitno. Idem u challenger, hoću da se vratim, danas zvanično pokušavam. Do sad sam se zebavao, nisam uopšte teo, ono kao ako uđem ušao sam, međutim sad idem i ništa me neće zaustaviti, vraćam se nazad u challenger, osigurat ću draft chest, da dobijem legendary iz njega napokon, toliko sam pare bacio na ovu igru, a nisam još ni challenger 3. Ljudi me zezaju, ti si pay to win igrač, nemaš pojma, nube, ciso i tako to. Jo, opet ovaj deck, brate, ovo moguće da ovo ljudi igraju, brate. Gleko je sranje, brate, daj. Će mi bacati neka govna opet, nešto će da, ja kažem reciklira, ali on u stvari sajklo je, tako da. Ljudi se smijali, kaže, a vidi kako kaže reciklira karte, mada car sam, brate, kakve izraze imam. Dobro, hoće da pukne ovdje, trštrš, e tako, sad ide bomber. Sad pucamo s dva fronta, od kojih je jedan zapečaćen, a drugi, ne, uvećeš jedno, ne, joo. Kako nemam sreće, brate, ovdje ću morati da bacim strela ako ne želim da ostane bez ove. Da li će, mislim da će bandit to da reši, ajde banditu, ajde možeš ti to, ajde banditu, ajde, zaleti, rešavam, ne, joj, vidi opet ono govno, ali bandit ako se zaleti na njega, mislim da ga neće tući kule, samo da mi ne ubije bandita, ubit će ga, joj, bre. Kako da, šta da radi s ovom kartom, brate, ko je, joj, kako stranja, ne znam kako proti ovog digra, brate, šta mogu da uradim ovde. Znači, samo bukvalno sajkle karte i... Ta će baciti skeleton army. Znači moram kad napada, moram čuvati strele, ne vredi mi. I sad će baciti jednu sranje kartu i onda baca ponovo mortar, gledaj sad. Ili odmah mortar ide. Tice, evo ih, i sad mortar ide, gledaj sad. Evo ga. A, brate, daj, nemoj se, ovo bi već na 700. Daj, pa moja puca na sve strane, šta je ovo, kakva je ovo karta, jao. Ne znam sad da radim, brate. Da sam failovo, jesam 100%. Hoće minion ili neće, dobre. Ovo ću baciti. Sad ćemo ovako da rešimo ovo. Sad ćemo badita na drugu stranu. Nemoj ga ubiti, nemoj ga ubiti, nemoj ga ubiti. Ne, ne, zašto, zašto si tako zao? Ne mogu, brate, nima sile da pobedim. A, ovo mi trebaju strele, ali ne mogu, ne vredi. Baću bandita. Ne! Nije fair! Nije fair, brate, ima i fireball. Koliko ovo nije fair, brate, deck, majko, mila. Ajde banditu, ne, ne, dva pušeno, ne, brzo, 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 brzo. Ladno, mogo sam da izjednačim, brate, ali srušio bi me, ali. Žu, majko, ovo sad meta postala, brate, svi igraju taj deck. To će mi još izbaciti iz Legendary Arena i ono, idem u penziju zvanično. Kada ljudi mnogo više prate metu ovoj igri nego ja, ja ne pratim uopšte. Ja sam ovdje došao samo zahvaljujući tome što sam naučio brutalno da igram jedan deck i ništa više od toga. Prvo sam mu tamo stavio distrakciju i sad će odavde Hog Rider možda nešto moći da uradi. Ja se nadam. Hog Rideru, da li ćeš moći? Zamrzo je bombera, ali ne i kako je car, brate. Znači, ovo je klasičan legendary arena. Igraš protiv jednog lika koji je 16 puta jači od tebe, ne možeš mušt ništa. Igraš protiv drugih lika koji je teška truba, brate. Nema veze. Nema nikakvu koordinaciju u rukama, ono. Ne znaš da pogodi freeze, brate. Tipičan challenger. Daj mi više malo ovih ljudi koji ne znaju da klikću, a daj mi malo manje onih ljudi koji igraju mortar deck i lava handone i leteće tice. I lava handone i leteće tice. Sad me kopira, vidi igre isto što i ja. Ha ha ha, bravo, ček gdje ja odbacim to, čekaj. Ha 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 ha, nikako znam. Ubio mi je, vidi ovog mi je ubio. On probi mene, a ne ja njega, brate. O, sad je naučio da zamrzne. Ali da li će ti to pomoći, da li će to biti dovoljno? Da li misliš da će to da te spase? Ove kule neće, ali ove vjerojatno hoće. Moram brzo, napadi ih! To! To, još bolje. Sad ga zaustavi, to! Sad ga pucajte. Razvalite ga. Evo još jedan. Tako, ne dajmo i da priđe. Evo i bandit, ajmo. E sad,
Au, je ne ovde, a dobro, pobedio sam, bravo, pokida sam. Iako sam usrušio samo jednu, mogo sam više, ali nije ni bitno. Bacit ćemo i ovoga ovde čisto se kurčimo, to. Ipak možda neću odmah ispasti iz legendarne arene, tek malo kasnije. Ho-ho! Ho-ho! Kako je smešno, ho-ho! Inače, sad mi je mnogo bolja frizura, ne izgledam kao da imam sve ove petice u školi. Mada, mogu da namestim tako. Ne! Ne o govno, majko mila! Moram 5 karata da bacim da ovo counterujem. A dobro, uspeo sam s 2. Brže, brže, to, bravo. Čekaj, bacit ću ovde bandita, čisto iz fore. A onda ovde se sprema Hog Rider. Iz još veće fore. U, dobro, bacio vamo 2 karte. Evo ga, brzo, brzo, strele, brzo, strele, brzo! A, ne dovoljno brzo. Koliko imam, 18 sekundi? Šta mogu brže da srušim ovo? Sad će ovo mene srušiti. Ove, ne mogu da zaustavim, gledaj ovo! Ništa im ne može! 2 kule i pucaju, brate. Moram da menjam deck, ne vredi izgleda. Izgleda je to ključ. Ovo je bila diverzija! Ovo je bila diverzija da brzo uzmemo ovo! Ajde, raj, ovaj banditu, to! Boli! Boj, boj! Evo ti, ptice tvoje! Udriš jednom, udriš jednom, udriš jednom! Ajde, bombe, desu, desu nešto, daj nešto! Daj nešto, ajmo banditu, ajmo. Jao, brže banditu, spor si. Ovo moram rešiti strelama ovako, to. Sad Hog Rider, ali sa strane koju on ne... Ne mogu Hog Ridera. Ubaću ovog vamo, bre! Sad ću mu napraviti glavobolju. Brže ovi, brže ovi, brže. To, jao, ne. Ubili bolija, to, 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 idemo, idemo, to, kakva diverzija, kakva strategija bolesna, to, to je challenger play, to je challenger igrač, tako je. Šteta, bandit ovog jako sporo ubije, kad bi imao bandit, bandita treći level, ja mislim da bi mi to bio, banditu samo malo fali da preživi većinu ovih debilnih situacija. Kad bi bio treći level, brate, kako bi on kido. Čimo bi dovoljno damage-a iz udarca i 2 puta udari, to bi bilo carski. Ali trenutno je baš slabo, mislim nije baš, ali većina karata ga zajebe. A, nije tako dobra diverzija i taktika kao što sam se nadao. Ali možda upravo postane bolja. A možda i ne. Vlado mi je bacio i fireball, brate, i sve. Ne, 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 zar ovako, ne, mrtvi majner, ne mogu da verujem, brate, daj. Ovo mi je stvarno dobio na skill, brate, odigrao ovo na kraju vrhunski. A on Nikola, brate, srpski ponos, gde si Nikola, gde si care, ha ha, uhuhuhu, uiii, gde si care, vov, ha ha, car, teka me odere, brate. Ovi će se poubijaju, i on će izleti Hog. Ali vidi, ja elektrovizor da za trku imam. Boli! Dobro, udario sam ga jednom, dobro, to je skroz cool. Pazi sad ovo zajebu, pazi sad ovo šta će uradim Nikola, ti nisi svestan, gleda, op! Bye bye, bye bye Nikola! Pa ti nisi svestan šta ovaj prolazi pored toga, ovaj ga ne udara. I ti sad tu kao misliš, jao šta da radim, tu je Giant, a ono ide bandit s druge strane, pa ti kao da ne gledaš moje klipove. A vidi, izgleda gleda. Izgleda ipak gledao. Ovog vidio da ne smijem da diram, ali ću ovog morati ovdje. Sad idemo na 2 fronta, samo ko mi ne baci jedno govno, ček ček malo da ga taunto, da ga malo se naloži. Naloži se malo i sad krećemo, tup. Preskoči top, to! To, majstore, tako, top, kuliramo, ne treba nam. Ne, bacit ću ovoga. Ne u njega udarati, ne, ubit će ga. A neće, dobro je, otiša na kulu, dobro je. Ne ubi, dobro je, ajde sad, brže, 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 džine, brže. To, dobro je. Ne pre ovog, dobro, ovaj ga zaustavio sama. Dobro je.
Baciću... Ja, nisam možda treba bandita. Ne možda se mi treba. Ovo je ispalo dosta nepovoljno po mene na kraju. A ne! Nećeš to da mi uradiš, vidi kako je čuo za kraj, ne! Daj me zezaš, ne bre, graveyarde, mrš! Da će te pokidati, Nikola bre, nešto te čeka. Razvalit ću te. Boli! Ajde, jednom bar udari, jednom nijednom nije udario. Ao bre, ao bre! Da kad me smrzne, neće. Ajde, ajde Hog, ajde Hog! Bacio je boli, ajde. Bre, šta je ovo? I topove ima i sve. Aaaa, će ovo biti smrt, brate! Je možeš predati preko, a? Ubi ga, ubi ga, ubi ga! Ubi ga! Ne, to je u teta, ne, šta je ovo bre, neće karte me slušaju! Daj bre, what the fuck! Neće me slušaju karte. Ajde banditu, please, please, ti to možeš, ti si jedina karta koja je zaslužila ikad. Ajde još jedan dash, još jedan, ne u bandita, ne, ne u bandita, ne, a Nikola bre, ne mogu da verujem. Tako me nije, ladno brate, ladno, kako ga je zajebo mi bandita brate. Bravo, dobar si bio, eto, na kraju duel, sa fanom možda. Gledao je, znao je da ću baciti bandita tamo brate. Ništa, eto, bilo je zanimljivo za kraj, ostavit ću ovako, ne vredi. Možda Challenger neće doći danas, ali će doći sigurno, ovo je samo početak borbe. Ovo je samo početak, ja ću biti jači, brži, bolji, snažniji. Biću jači i u 3 zgrade, i u 4, i u 5, i u 2 ulice, i u 6. Hvala vam što ste gledali, vidimo se, ćao.